nije da ništa nema. Nije da ništa nema. Imam jedno sjećanje i jedan dragi lik. Imam svoje snove koje snijevam. Imam buru i na srcu živ. Nije da ništa nema. Imam par slika da nad njima uzdišem. Imam tužne pesme da ih pevam. Imam svoju poeziju i olovku da je pišem. Nije da ništa nemam. Imam nebo i poneku dugu. Imam svoje snove koje snijevam. Imam svoje srce i svoju tugu. Nije da ništa nemam. Imam rane sa bojišta. Nije da ništa nemam. Imam sve i nemam ništa. Hvala.